Inače, da, razmišljao sam da li da radim kao film sat i po vremena ili da... Kakav film, brate moj? Pa što se tiče Meksika. Ili da izbacujem svakog dana, a siguran sam, ljudi, 100% da neću da izbacujem svakog dana dok sam u Meksiku. Iz poznatog razloga što idemo tamo u resort i ako izađemo iz resorta i idemo negde ono okolo da istražujemo, ne verujem da ćemo mnogo da istražujemo. Iz poznatog razloga što ne želim da se šetam po Meksiku sam. Zato što nemamo vodiča, nemamo ništa, potrudit ću se da idemo ono što više, da vidimo što više i sve. Ali većini slučajeva smo u resortu koji je ogroman, tako da snimit ću vam ja dosta toga, ali da ono 10 dana smo tamo, ne verujem da će da bude interesantno posle 5. 6. dana da gledate sve isto.